Tijana Nikolić nekoliko dana posle rođendana u želudac je ubacila spiralu od bakra. Verovatno rođendanski poklon od Kebe. Imamo i komentar... Imamo i komentar jednog njenog kolegi. Znači, kad je Ana Nikolićova pričala pre neki dan, kaže, hoće da podmeže želudac. Kaže, stavi spiralu na želudac. Mislim, to je super ideja. Znači, ono, ako ti pušta kesa, ti je onda zakrpi. Mislim, znam ja nju, kad smo bili, ono, pre 100 godina, družili se, mi, ono, kad je počela, tek je pevala, ono, pesmu, Romale, Romali, Januar, ono, baš je, ono, odlično, top riba, top pevačica, to sve, ono, znači, znači, se jedna privatni zabava, naš, kao mi dođe, ona, uzme, pa nam peva, naš, ono, i ove, i ona pesma, naš, i kada raspali refren, druže, evo, naježi se, majke mi, naježi se, ono, baš, super, u svakom slučaju, ovaj, Ja mislim da svaki čovjek treba da drži do sebe, da se bavi svojom građom i da pazi na svoju liniju. Bravo!